I čao drugari, evo nas u 12. epizodi. Samo sekundu. Evo nas u 12. epizodi. Zove se ja. Nisam igrao 4 ili 5 mjeseci, ne sjećam se tačno. Posle 5 mjeseci, evo sad sam i tek upalio. Ne znam što vam kažem. Nisam bio aktivan na Facebook stranici, na ničemu. Sad ćemo da vam pokažemo ko pas je, ko ovo nosi. Gde su ti? Tu ste. E, dođe. Ne znam tačno što, mislim sad vam pregledao neke moje stare klipove, nešto sam se uputio, sad će da vidimo. Stvarno nisam, imao sam previše obaveza da bi snimao. Uopšte na kanalu nije bio, a kanal uopšte nije bio aktivan. Sad sam čitao baš prije 2-3 minuta. Stizale su mi poruke od vas za Minecraft, što više ne snimam, stvarno ne mogu, a to ću da vam kažem sad za koji dan, ne znam tačno, će da počet ćemo da snimamo Minecraft, ali ne na ovom mom kanalu, na ovom mom kanalu će da bit će spor, tako što. Biće, jer ne mogu stvarno jednu, drugu, treću, četvrtu, su pametne, slabe, sve to. Snimat ćemo na kanalu RTG Barista Tutorial s gameplay. Snimat će on, još jedan njegov drugar, i ja ću vam se priključiti kad kad, tako da njegov link će da bude u deskripciji dole. Imamo tu dole, pogledajte, subscribe-ujte. Taj dečko je pokrenuo mi malu akciju za sve takozvane male youtubere, za vas ili nas koji tek počinjemo, koji nemamo mnogo pregleda, subscribera i tako to. Stranice na Facebooku, isto tu imate link dole. Jednom se pridružite, tu ćemo jednom drugima da pomažemo, gledamo klipove, delimo jedni od drugih ko je šta snimio, ko ovog, ono. Biće poklon igrice na Steamu, biće, ne znam ja što će sve biti, tek treba da se to tek sad pokrenuto, tako da posjetite i to udruženje youtubera malih. I eto, znači što vam kažem. Da se vratimo mi na našu igricu. Sad ću možda da izbacujem i dva klipa u danu, jedan, dva, ne mogu tačno da vam. Ću da izbacujem zato što hoću da završim ovaj serijal i da počinjemo nešto novo. Biće to, za novu igricu ću biti glasani na stranici, pa šta bi odgovarati, to ćemo da snimamo. Vidimo šta rade naši ljubimci. Mnogo dobra stvar.
Ne bih ja još u ništa igrao bi malo, zanimao bi se, ali prvi su me napali, tako da... Šta da radim? Šta ćete sad? Vi ćete meni jedan zed, dva zeca, tri zeca, kamara za zonu. Vidi za malo, ja se pa kuražim. Pudri ga. Plemeniti vođom. Ode. Šta je gledat? Da se vraćamo kod nas. Sad je nekde, sad je pola tri ujutru. I odlučio sam da želim da nastavim, još nisam bio siguran kad ću da nastavim da snimam, stvarno imam neke ove za obavlje. Sad, prema kuću. Nisu se ne pojma našto normalno, ali koliko vidim. Ne raspolažu vam baš sa nečim normalno. Uđemo se ovdje. Mislim da ovo ne bude stoga. Thank you.
Aż za godzinę jeszcze za. Właśnie to. Chciało. Nie wiem, pojma. Myślę, że to może każdy się doradzi. Kaputa. O, bre. Jaka by działała sosna. Jakbyś mi wiedział. Prozory, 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 drogi prozory. Jakim boli by mi połączyć? Nie właśnie, muszę tak myśleć. Ale zaraz to. Little John. Chyba my się świecie. Ale prowadzimy cały klip. Lekka sezon. Gdzie lekka sezon tak o City Hall. Posvećujemo drugu. Risti koji vodi RTG kanal. Kako su ružni, brale, baš ne znam tih nekada. Da se završi voda, napravimo, pa gasimo. Se sluša kako on kaže. Kjo, out to enter. Sve da se viš. Thank you. Oh shit. Stvarno nisam za ovo.
To bi bilo to, drugari, za ovaj klip, ja sam tu. Moram tek da vidim ovo, moram da vežbam, da napravim, pa kad napravim, neću da počnem da snimam drugi. Jer videli ste kako sam napravio kuću na brzaka, meni se skoro ne sviđa, napišite u komentaru da li se vama sviđa. Lajkujte moju Facebook stranicu, link vam je dole u deskripciji. Lajkujte Facebook stranicu od YouTube, udruženja, YouTubera, udruženja YouTubera. Gledajte kanal udruga Riste i tu će da vam bude Minecraft snimat će ovo njegov drugar. Biću ja kad ta tamo. Tako pa se vidimo u sljedećem klipu. Ćao, drugar.